Dobar dan, dragi moji gledoci. Evo nas u mojoj emisiji Vizionarsko vreme sa Marinom Tomašević. Evo, sve vas ponovo pozdravljam, verni moji bratioci. Hvala vam puno na predivnim komentarima, na čestitkama, na pitanjima nekim i naravno na sve ovo što smo pričali, što se sve obistinjava iz dana u dan i sat u sat. Evo nas ponovo mene i mog snimatelja Vladana, a ovim putem i njega puno pozdravljam. Evo, počeli smo mi opet redno kao prošle godine 23. A i ovim putem, pošto se mi nalazimo u prelepom restoranu Panorama, što znate i sami, u hotelu Slavija Lux Garni, i ovim putem pozdravljamo direktorke, upravnike, šefove, sve kompletno osoblje koje je ovde divno. Pošto znate sami da su nastupile velike promjene i želimo im puno sreće, beričeta, uspeha u radu, u poslu i u svim mogućim promjenama koje će i slediti u narednom periodu, jer imaju zaista i predivne sobe i predivnu hranu, a mnogo novina su uveli i mnogo novina će biti na bolje u narednom periodu. Naravno da smo mi mnogo puta, da kažemo, pokazivali njihove sobe, što imate tu i na njihovom sajtu, imate na njihov Facebook stranicu, imate čak i kroz moje emisije, što možete pogledati, i prelep ručak koji imaju doručak i praktično svi koji ste u blizini ili koji ste ovde možete posetiti, jer, kažem, mnogo novina ima, a i time sve apsolutno divne konobere, puno pozdravljam i šefa Momu i sve apsolutno ljude koji su ovde zaposleni u hotelu Garni Slavije Lux i Stare Slavije, gde sam ja još uvek. Dragi moji pratioci, verni, sve vas puno pozdravljam, zato što ste vi sa svih strana, da kažemo, nećemo sada više kazati ovo zemlja, ona zemlja, nego sve vas puno pozdravljam. Jer negde kada gledam i kada pričam na tu temu, mi se nalazimo svuda, ja se nalazim svuda tada sa dušom, sa svojom vizijom i sa svojom pozitivnom energijom, ali ja znam da je ova situacija već poslednjih meseci i po dana, su opet neke stvari krenule kako ne treba, ali ja sam to vam i rekla, da vi negde i znate da ćemo imati takav jedan, tako neka dešavanja, negativna februar, marta, april, maj, kako ste vam i rekla. Posle ćemo pričati od maja pa do kraja godine. Sada mi ovaj mart imamo veliku promenu planetarnu, imamo time što ulazak sa 12. martom danas, imamo Veneru u znaku riba koja je ušla, u preemotivnu Veneru, ranjivu, osetljivu, tu je Saturn. Saturn je bio 28 godina u znaku riba, pa Venera i Saturn se prvi put posle 28 godina susreću na nebu. A naravno, Venera i Neptun, to je opet, da kažemo, pričat ćemo o iluzijama i ne stavljati, da kažemo, povez na oči, nego pogledati kada su emotivni partneri naši ili naš odabir, ako i kako možemo, da ona se zaslepi emocija i prevelika, da kažemo, osjećanja, jer ova je Venera jako, jako emotivna. Imamo ulazak Merkura u znaku Ovna, koji je tu jako brz, koji je tu jako iskitran, koji je tu nagao, koji je tu temperamentan, ali ovoga puta, prvi put imamo da nema kvadraturu sa Plutonom u znaku Jarca, jer Pluton u Jarcu više tu nije, nego je Pluton u Vodoliji. Pa nekako u celoj toj brzopletosti nemanje takta, što bi morali da imamo takta u narednom nekom periodu, jer možemo tako i uvrediti neke ljude ili prijatelji ili u kolektivu, saradnike. Nikako ne preporučujem brzanja, jer sa 20. martom imamo i Sunce u znaku Ovna, pa su brzanja, iskitranosti i impulsivne reakcije, kao što će to doneti kasnije i Mars u znaku Ovna. Mars je sad ušao u znaku Riba. Pre nego što krenemo da prognoziramo situaciju, to jest ja sam prema vama, početak poste želim muslimanima koji je krenuo sa jučerašnjim danom 11. Želim im da im posta ovih mesec dana koji je provedu u miru, u spokojstvu, u slogi, u beričetu i da se negde te molitve usluše njihove kad je gazda u pitanju u Palestini. Da se taj neki mir napravi, jer sve je to sada, da kažemo, okrenuto ka njima, jer 12. kuća i Marsa, još malo i Venere tu, koja je tu i Saturna i Neptuna i Sunca, koja je još uvek prisutno, da kažemo, u znaku Riba,
Apsolutno, to jeste u pitanju sveštenstvo i katoličko i naši monasi, da kažemo, manastirima, sveštena lica, pa naravno i imami, ili kako bih rekli, jel, hođa u islamskoj veroispovesti imami. Ono što hoću da kažem, i mi se pripremamo polako sigurno za post 18. marta i vama takođe, nama hrišćanima, želim da nam taj post koji jako dugo traje, 49 dana do 5. maja, provedemo u miru koliko god je moguće, na sva iskušenja koje će biti oko nas i meteži, i u politici, i u svemu, i ovde u Beogradu razne turbulentne dešavanja, u Srbiji, da kažemo, i vremenske nepogode koje će biti. A opet pitali ste me i za Novi Sad, pa ja sam rekao da Novi Sad će imati povremene turbulencije, neprijatnosti, što od samobistava, ubistava, pa i ovih nepogoda koje ćete videti čak i u narednom periodu. Nažalost, planete koje su na nebu veoma su, da kažemo, glava kad je u pitanju psiha, psihoze, pošto je mlad mesec znaku riba, opijaci, lekovi, sad mogu da se piju, da kažemo, koje je pogrešna je to terapija. Ovo je mlad mesec samo dobar za iseljenje naše duše i našeg tela i rad, da kažemo, na detoksu, rad kada možemo da spršamo, ako smo se ugojili, da se izbaci velika količina tečnosti iz organizma. Ovaj mlad mesec je dobar za započinjenje nekih novih stvari, novina u poslu, u potpisivanju ugovora, pregovora. Mlad mesec ovno je dosta akcionarski nastrojen, temperamentan, koji će biti tokom aprila meseca. Imamo tu jedno pomračenje sada oko 25. marta, ali dobro, ne treba se nikakvog pomračenja bojati. Pomračenje uvek donosi, da kažemo, ipak korenite promene. Plutonu vodoliju je donao korenite promene sa 21. januarom i on će tu boraviti jako dugo. Mlad mesec u ribama nije dobar samo za alkoholičare, narkomaniju i za psihotične stvari. Zato ćete vidjeti kao sa solitera to skakanje, samoubistva, pa i ona situacija, to se i nastavlja. Jer imamo Plutona u kvadratu sa Uranom u znaku bika, imamo Plutona u kvadratu sa Jupiterom u znaku bika, tako da imamo taj jedan, da kažemo, raskorak na nebu do maja meseca dok ne uđe Jupiter u znak blizanca. Opet Novi Sad, opet tamo oko Fruške gore, oko Petrovaredina, opet ovaj deo, da kažemo, Voždovac, Vračar i to je Zemun, Novi Beograd, po stoti put ne bi da se više ponavlja, imate to u prethodnim emisijama. Sve to što kažem, to se i dalje dešava, ne mogu ništa eto da promenim, niti mogu da vam kažem šta je kako dalje. Što tiče, ova godina je takva kakva jeste, cela je, da kažemo, globalno jako teška i politički, i za političare, i za dogovore, i za pregovore, što i za Kostivo dole naše, ovim putem pozdravim ljude na Kosovu. Tako da nema tu nekih novina, niti boljitka. Ja sam rekao da neće biti boljitka ni 25. godina, tako da vi koji me pratite, nemojte me, molim vas, samo pitati posebno u komentarima, jer ja za sada to što kažem, to je tako. Ja sad ne mogu toliko ni predaleko da odem na par godina unapred, ali ja pratim iz godine u godinu dešavanja. Nekad mi se desi da u vizi neke stvari prebacim i u narednoj godini, ali to je što je, ja ne mogu tu ništa da promenim. Znači, svaka emisija je donela pobedu, znanje i mi se trudimo da uredimo sve što je, što se kaže, korektno marker s moje strane. Nekad možete to i po mojoj mimici i govora i ponašanja da znate da neki klub neće proći ili obrnuto. Ja kažem, ja volim Zvezdu, ja jesam Zvezduš, ali volim oba dva kluba koja dobro igraju. Sad nije bitno ko će pobediti ili doći do nerešenja ili do balansa istog. Važno je da ovaj pobednik uvek ili obrnuto, što se kaže, ja volim kada je nekome sreća naklonjena. Dragi moji, mi sa današnjim datum imamo dobrih mesec dana za iseljenje, dobrih mesec dana za preispitivanje našeg života unazad, da kažemo, nekih 12 godina. Nije to malo, znači, ipak imamo dobar period pred nama. Ja se vam izvinjam za ulazak u ozbiljnu vezu, za preispitivanje naših emocija, ovo sa sudbinske veze, sudbinske priče koje se možda iz nekog razloga nisu obistinile ili možda su neke prepreke zavladale kod vas ili kod te osobe takođe. Ovo je jedna pozitivna energija za dobitke, za rešavanje stambenog pitanja, za sudske procese i tako dalje. Nekima ne, naravno, zavisnosti generacije. Ja sad neću raditi u emisiji generacija. Imate to, ja mislim, u prethodne dve.
Jedino što mogu da kažem da povedete računa na trovanje, znači pogotovo generacijski mi svi koji imamo Neptunovu znaku strelca, na to su godišta ipak da kažemo od 69. do 83. četvrte godine boravio jako dugo Neptun u sadržaju strelca, imam ga ja kao 85. godište, tako da moramo da pazimo na zdravlje, na trovanje hranom i na toksine. Ovo je za neke žene, moraju da paze na endokrini sistem, zadržavanje vode, da kažemo, i tečnosti u organizmu, zaštita su žlezdu, psihu i nerve i nesanice. Čak i lekovi za smirenje, ukoliko se piju, tu treba isto voditi računa. I ovaj period je mnogima da izbjegavaju mlečne proizvode, jer će tu biti dosta problematike. I čak i neko voće može sada da kažemo u vidu pomaranđe, nekima u vidu mandarine izazvati velike probleme, kiseline u želucu. Eto, to je to što donosi mlad mesec znaku riba. Donosi laži, prebare i obmane, ali ok, donosi oni požare i vode i, da kažemo, razne nemire. Ali, Bože moj, što se kaže, svaka godina uvek donosi nešto specifično. Dragi moji, vodeni znaci riba, rak i škorpija imaju sada idealan period za posao, idealan period za ljubav, vi koji ste sami. I vi čak koji niste sami, poboljšat ćete odnose u kući, harmoničnije će to mnogo biti i mnogo bolje dešavanje u narednom periodu. Vatreni znaci kao ovan, kao lav, kao strelac imaće puno iskušenja, puno, da kažemo, dobrih dešavanja. Ovnovi će biti jako sada prosetljivi, ranjivi, koji su single statuse, ući će u vezu, apsolutno koji su u vezi, bit će promenjiva situacija, ali neće biti kao što je bilo nazad neke dve, tri godine ili da kažemo neka dva, tri meseca koje su bilo onako u nekim oscilacijama. Vazdušni znaci kao Vodolija, Blizanac i Vaga imaju pod ovom Venerom znaku riba puno uspeha, puno sreće, najviše najpre ima Vodolija i Vaga, Blizanac malo kasnije jer malo je ovo ipak kvadr za vaš zodijački znak. Ali dosta ćete rezultata i bit ćete preemotivni jer ovo je emotivna Venera. Ja gotovo ne mogu da kažem da će svi biti onako gluvi, ali ova Venera je emotivna i ranjiva. Jako osetljiva, ali je ove godine specifično sa Saturnom, specifično je sa Suncem i na neki način, pre sa Saturnom, pričat ćemo na tu temu, jer ipak se neke priče moraju desiti i okončati, možda i kroz rane, možda i kroz bolu, možda i kroz patnju, možda i kroz rastanke, ali Bože moj, ali ima tu i dobrih stvari, to mi se ipak i sviđa. Zemljani znaci, device, bik i jarac imaju dosta uspeha sa ovom Venerom u znaku riba i srećom bilo kako na emotivnom planu, kako na finansijskom planu, dosta će se toga pokrenuti. Tako da zemljani znaci, vodeni znaci imaju sada prosperitete, pa onda vazdušni, pa onda vatreni, ali sve to negde da kažemo, sad mi na nebu imamo vatru i vodu, imamo da kažemo Merkur u znaku Hirona, imamo tu Lilit, a ovo je u ribama. Ali, Bože moj, idu rezultati dobri. Baš ova druga polovina marta je dosta ključna za mnoge od vas i mnoge od vas će imati dosta dobrih rezultata u narednih meseci i po dana. Dešavanje koje su u Palestini, koje se sad u Rusiji i Ukrajini, znači ta ratovanja će biti mnogo mukotrpnija u aprilu mesecu sa Marsom u znaku Ovna, tako da to mene ništa ne raduje, barem ne za sada. Ali da li će sveštenstvo izliti na ulice? Pa hoće, znate kako, bit će tu mnogo dešavanja, jer ovo ipak je za njihov izlazak na ulice, za molbe, za da se rat prekine, da se to zaustavi. A što se tiče, neki sveštenici čak imati probleme i biti napadnuti ili pokradeni, ili imati neke druge vrste turbulencija kroz manastire, kroz crkve. Ali ovo je dobar period za iselenja, da putujemo i da prosto iselimo našu dušu od patnje, od emocije, od usamljenosti, od tuge, od svega onoga što nas je zadesilo, a da su to možda spoljni faktori nas uveli u sve i svašta. Molim vas, ono što vam kažem, da nimalo najvan period u svetu nas ne čeka koji je pred nama,
ni oko Koseva, niti da kažemo, ove nepogode će biti, ove neprijatnosti će biti, mi to ne možemo da zaustavimo. Islamske vere će imati dosta neprijatnosti, zato im želim da u ovom postu u molitvu bdim, da kroz molitvu prebrode razne iskušenja koje njih isto čekaju. A tim Italijani, Francuzi, Nemci, Grci, imaće puno iskušenja. Naravno, bit će neke kasnije dešavanje u vidu blažih zemljotresa u Crnoj Gori, u Makedoniji, u Bosni, u Hrvatskoj, u Sloveniji i dalje se to sve tako nastavlja. Znači, ja to ne mogu da sprečim, ali kažem, za sada nisu oni teži. Ameriku ću ovim putem da pozdravim i Kanadu. I tamo se uglavnom burna dešavanja i ta neka burnija dešavanja kreće od kraja marta, aprila, meseca, ali sve je to, da kažemo, Danska, Finska, Švajcarska, Švedska. Sve je to, da kažemo, za sada tako kako jeste i nema nekih bitnih promjena. Mlad svet nam je i dalje napadnut, kako ste rekla, i brine me to što ovaj mjesec je pod opijatima, ovaj mjesec je po psihozama, depresijama, ovaj mjesec sada kada prosto ljudi dižu dosta ruke na sebe i skaču, da kažemo, eto, kao što vidite, sa solitera, i toga će biti sada, nažalost, to je to, i nasilja, virusi, problemi sa stomakom, hranom i moramo da vodimo računa kad nešto kupujemo. To sam vam rekla i prošli put, to sam ponovila, zato što se to dešava i dešavaće se. Svađe, rasprave u kolektivima, nagli otkazi, davanje otkaza, toga će biti sve više i više, a i mnogi glumci i pevači će se kačeti u narednom periodu i bit će tu problema i u toj ofeli. Sportisti također mnogi. Isto problematike kad se povrede u pitanju, tako da je to što se tiče javnosti, to je neka, da kažemo, bliska budućnost, kako ovde, tako i svetu, jer to je to. Vid, sluh, to je sada, da kažemo, neki sad imaju problema sa zubima, sa vilicom, kičmom, kostobaljom, da kažemo, i cirkulacijom. I zakrčenje krvnih sudova kod mnogih je sada, da kažemo, problematika ili zgrušavanje krvi, tako da tu treba malo obratiti pažnju. I oko dijabeta, znači sam taj nizak šećer ili previsok, eto, to je to. Ali dobro, Bože moj, vremena su takva, kada budu bila bolje vremena, mi ćemo prognozirati mnogo bolju temu. Za sada je godina osmice, koja je za imunni sistem, to da znate, osmica i boluje uvek od imunnog sistema. Ali je tu ipak anđeo čuvar u nama svima, ipak pomoć ima u manastirima, u našoj ispovesti, na nama je sada da se ispovedimo, na nama je sada da postimo, na nama je sada da sa duhovnikom popričamo ako imamo problema sa decom, ako imamo problema ili sa sinom, ili sa čerkom, ili sa šta god da je u pitanju, ili da ne možemo da imamo decu, to važi za ljude koji nemaju decu. Da nam se neke stvari, gde smo možda u nekoj magli dalje, ipak da nam Bog bude na putu i na pomoću, da ne budemo u obmani, u samobmani sebe, i da prosto ovaj post nastojimo na tome da što hladnije glave ga ispostimo. Time isto želim, vi koji ste jako dugo sami, da uđete u normalnu vezu, u ozbiljnu vezu u ovom postu, bez obzira što je post, da zaista posle MRS-u se jako treba i venčate ili verite. I jako je važno da znate da je sada malo problematika sa čamcima, sa brodićima, brodovima, pa čak i dalje avio i saobraćaj i vozevi su nam još uvek, da kažemo, ugroženi. Imaćemo sada, da kažemo, malo problematiku, jednu turbulenciju kad je u pitanju saobraćaju zbog Merkura u ovnu, ne brzeti u saobraćaju, ne preticati, jer toga će sada biti i tako će se neki udesi praviti. Opet imamo tamo prema Zlatiboru, prema Užicu, prema Čačkoj situaciju, znači sada samo nastojite da ne brzate, da se u saobraćaju ne svađate, da se ne kačite. Ja sad će steći mnogima i kazne, i zbog prekoračenja brzine, zbog ili vožnja pod dejstvom alkohola ili nekih opijata. Sinusi sada mnogima kreću, mogu biti upalni procesi, zato što je Merkur u znaku ovna, pa to je, da kažemo, glava. Pravi sa Plutonom jedan sekstil u znaku Vodolije, što ipak ukazuje da moramo da obratimo pažnju na zapaljinske upalne procese. Ono što mogu da kažem, da u narednom periodu imamo dosta promjena,
i mi ćemo govoriti u sledećoj emisiji o generacijama koje sad u aprilu mogu da se pripreme na dobra dešavanja ili generacije koje sad treba malo da povedu računa i da prikoče, pa tek od maja da očekuju mnogo bolje rezultate. U kratkim crtama ću kazati sa današnjim datumom 12. martom. Mi imamo, znači, sa samom tom promenom Venere koja sada prolepšava, doteruje, znači imamo velike promene, iskoristite to maksimalno za rešavanje bolesti neke kako imate, jer će se otvoriti putevi da prosto se iscelite od raznih patnji. Ovo je Venera, ponovit ću, za brak, za ljubav i za rešavanje mnogih bolesti preko manastira i preko, da kažemo, vidara i trevara. Dragi moji, generacije je samo 40. i 50. bi malo trebalo, eto, to ću samo da kažem, da povedu jedan kratak period računa na svoje zdravlje, a generacije 90. još uvek su nam psihički ugrožena, parem ta deca, i 2000-ih. Što se tiče konsultacija, to se zakazuje, imate moj broj telefona na ekranu, ja ću vam tačno kroz moje sledeće emisije govoriti kako ću ja raditi u poslu i šta neću i kada neću raditi, kad ću ići na pauzu, kad su konsultacije u pitanju, za sada pauza još uvek neće biti. Što se tiče jednog pitanja, držat ću to samo da mi se iste osobe, ne mogu mi se iste osobe javljati koje su već to iskoristile u prethodnom periodu, novembra ili prethodne godine, neću davati istim osobama, to da znate. I to ću raditi sutra, 10 osoba ću ja odabrati, ne samo žene, tu i muškarce. A redovne konsultacije se zakazuju, to i sami znate. U kratkim crtama do mog sledećeg uključenja, koje će biti jako brzo, ja vam želim puno sreće, puno zdravlja, puno uspeha, puno lepih događaja i želim vam da se i vi koji ste se zaljubili krenite u akciju i pratite moju sledeću emisiju koja će biti onako baš specifična za i prognoze i za, ajde, možete i napisati šta vas još bude zanimalo, pa ću ubaciti to da vam i tu dam neki odgovor. Srećno, do sledećeg uključenja.